Marko Janjušević Janjuš se sinoć pojavio na žurki koja je organizovana povodom završetka Elite 7. Bivši košarkaš je dao intervju za okupljene medije i u vidno pripitom stanju. Sve vrijeme je zaplitao jezikom dok je pričao. Ne znam da li ste upućeni u to, ali priča se da je namešteno ja i moja bivša žena. Manek, radi šta hoće, rekao je Janjuš na početku, a zatim smo krenuli da ga ispitujemo o Aneli Ahmić. Nisam se video s Aneli, ne znam ni da je devojka tu. Čuo sam da je u nekoj emisiji. Rekla je da joj nisam čestitala drugo mesto. Kad je to rekla? Stvarno, svaka joj čast. Pozdravite je. Da li ste čuli kad su rekli da sam ja sve zbog realitija radio? Nemojte me zezati. Pitajte me za bilo koju drugu devojku od zadruge 1 do zadruge 7, samo da to nije Aneli. Šokirao se bivši učesnik Elite i posvađao sa novinarima, a nije želeo ni da priča o porodičnoj tragediji. Borim se, čuo sam se sa porodicom, ne volim da pričam o tome, nisam potencirao da se o tome priča, razumite me, dodao je Janjuš, pa priznao da mu je osmeh vratila ćerka. Kod kuće me je sačekala ćerka, to mi je vratilo osmeh posle pakla, ne znam da li je zadruga završena priča za mene, to sam 100 puta rekao, vidjet ćemo, istakao je on tada.